Yo, it's your boy Boogie in full effect, nova tura plesnih intervjua, evo drago mi da sam se ovi, posle ovog uhvati ritma malo ovi pokrenuo. Današnji gost Igor Šinko, jedno veliko zadovoljstvo, bar za mene, znam čoveka ono milijardu godina, ono što se kaže ono s početka hip-hop kulture, ono, novog talasa kod nas, tako da bit će mi ovi jako drago da uradimo neke ovi throwbackove i da se prisjetimo nekih ono ovi zanimljivih stvari. Šine, brate, ono, drago mi je da smo se napokon vidjeli. U intervjuu smo te eto, pominjali masu puta. Video sam i ja sam ono i odgovarao na komentarima. Tako je bilo tako kao, evo, javljam se, sad ću i evo, konačno da je. Ok, jedi ga, 50-50, malo ti, malo ja, pa smo se ono, eto, ali smo uspjeli, na kraju uskladili celu tu priču. Ti ja se znamo jako dugo, da. Naravno, kroz plesa, kroz ples i kroz hip-hop kulturu koja nas je nekako sve ono iznedrila. I spojila, tako je. Ja tebe pamtim više kroz te neke battle-ove, ali podsjeti me kako smo se ti otprilike zvanično upoznali, jer to je bilo preko nekih radionica koje sam ja u Elitu tada radio ili kako već, mislim kako ti mene pamtiš? Ja tebe pamtim, ja mislim da zapravo dosta ljudi je slična situacija gdje smo mi se nekako samo gravitirali smo jedni ka drugom i upoznali se u nekom trenutku. Da li su to bile radionice, da li su to bili betlovi, ja stvarno ne znam u kom momentu. Jer ja mislim da sam, ne znam da su se znali pre toga, ali smo spremali onu predstavicu Nedjeljne stanice Zopa. Sam ja imao nekih svojih privatnih problema, pa James uletu na moju ulogu. Tako to je bilo jako krivo, sam ja to nekih ono 3 mjeseca spremao i prosto nisam mogao da... Da, moguće. Meni to je isto otara. Kao jedan od momenta, sad ne mogu sjetim se onaj battle koji je bio u Kozečkoj, sedam gore na Senjaku, isto kad je bio onaj all style... Da, ali to je mislim bilo ono, kasnije, mislim da je kasnije isto bilo. Kad smo se mi isto združili, jeste, ono, svi zajedno, bila je čak i Gvozdena, koji sam onoma intervjuisao. Ne, Gudenović, bilo je, ja sjećam i Miša Vizardi, Slađe je bilo tu, to je bilo ono kao cijela ekipa. Ono, baš, i njega jurim ono za intervju, tako da... Ono, bilo je, ta situacija je baš bilo onako jedno, jedan throwback. Ono, kao koji je meni bio ovako totalno, ne znam kako da objasnim, pošto ja nisam bio u tom periodu kada je to počelo i onda mi je neko bilo kao, jao, evo sad sam ja deo toga. Da. Sad je super. Ali reci mi, kako si ti se ono zaglavio u plesu, te nisi otišao na nešto drugo, tipa pikado, šah, basket, fudbal ili šta već? To je odakle ljubav? Sad, to je mala evolucija bila. Prvo je počelo, ja sam trenirao se i svašta kao klinac. Jer jednostavno tražio sam u čemu se nalazim. Trenirao sam rukomet, fudbal. Boračke veštine, trenirao sam ninđucu, to je bilo posljednje pre plesa. A onda sam shvatio da meni treba nešto novo, ja sam konstantno tražio nešto što će da me zadrži na duže vreme. Da. I onda je bilo sa plesom i bilo situacije gdje moja drugarica Tea zapravo tražila plesni klub. I onda kako se sve nekako iskombinovalo, ja sam otišao za nju da pogledam plesni klub, na kraju sam ja završio u plesu. To je bilo nekako kao, pa mogu bih i ovo da probam. A da napravim disclaimer, meni je najzabavniji deo bio, jer je tu bilo puno devojaka, apsolutno. Ja sam bio u fazonu, to možda nije loša ideja. To je bio inicijalni motiv, međutim ja sam toliko brzo zavoleo ples i cijela ta atmosfera koja je bila i toliko nešto što do tada nisam imao iskustva, makar na tom nivou. Trenirao sam ja folklor kad sam bio klinac u osnovnoj školi. U osnovnoj školi su oni, mislim da je, nije plesna škola Vračan, ne mogu da se setim tačno koja je. Je u osnovnoj školi u Kaluđarici, ja sam bio u Aleksi Šantiću i oni su imali neke časove u osnovnoj školi. Plesna škola neka bila, stvarno se izvinjavam toj plesnoj školi, ne znam koja je. I tu sam, ako se sjetiš, potpisat ćemo ih negdje. Dodat ćemo i taj deo. Ali je moment bio koji tada sam nešto i kao, meni je uvijek ples interesao više kao stvar koju bih volio da probam, a nikad nisam imao hrabrosti. Recimo, ironija priče je bila 18. rođendan i kada su se dešavali, ja sam bio onaj koji sedi i kao, ja bih volio i ja da džuskam kao oni, da imam tog samopoznanja. Pa ti možeš traumu za tinsta, čovječe. Ono kao, pregurao sam svoju traumu tako što sam ušao direktno u sukob sa njom. Bravo. I nekako je to ono kao, stvarno inicijalno bio motiv kao, eto, ajde da vidimo ono kao, tineđersko doba, okej, devojke su tu sve super. Međutim, ja sam toliko zavolio ples i toliko je bio moment koji mi onako prelom je kao, ja stvarno želim ovo. I onda je neko evoluiralo samo od sebe. Super. Pusti se neko živo da me vodi u sam. Dobro, kaži mi, kako se onda odlučuješ za hip-hop plesa, hip-hop kulturu?
To je bilo inicijalno kada sam počeo da treniram, to je bilo u Street Dance Academy. Pozdrav za Kaću, naravno. Pozdrav za Kaću Tomić. I fore je što je u tom trenutku je to bilo nešto što je bilo kao popularno. U tom trenutku Step Up je bio popularan. Apsolutno, da. Sve Hani isto, i Ludila apsolutno. I... Apsolutno. To su sve, taj je bio baš period gde je hip hop imao moment i ceo street ples i je imao moment popularizacije. I ja sam bio jedan od tih ljudi koji je u tom momentu popularizacije video kao, e, ovo ne bi bilo loše. Meni jednostavno, što se tiče plesova, kad sam bio mlađi naravno, neko sam ja više vuku ka nekom buntovničkom modu i mislim što da mislim, je... Što mislim, hipokultura jeste. Apsolutno. I to je nekako... Našli smo se u svemu tome, nekako nije... Kažu, marriage made in heaven. E, bukvalno tako, i da li je heaven ili hell, to... Vidjet ćemo do kraja intervjua. Ostaćemo na 50-50, da, može. Uvijek je 50-50 u životu. Pa jeste, nema ono kao, ako bi sve bilo super, onda ništa ne bi bilo super. Onda ostavljam to da imaju highs and lows. I onda je to tako nekako evoluiralo. Ja volim da stvari pustim u životu kada nešto nisam siguran, imam ideju da... Vidjet ću usput. Biću pametniji u nekoj budućnosti. Vidjet ću usput. Tako sam i kroz karijeru i poslovnu i sve se trudio da nekada kada nisam siguran ko je tačan pravac, hajde da pustim pa ću vidjeti vremenom. Jer ako ja pravim bukvalno go with the flow varijanta, gde ne mogu, nisam ja, odnosno vremenom, to sam shvatio malo kada ego splasne, kada malo ostariš, onda shvatiš da ne možeš sve da znaš i nekako ne, moraš da pustiš malo da se sve to evoluira, pa će onda neka misa odrazvije dalje. I tako da sam onako, sa samim plesom sam, zapravo ples izabrao mene na kraju. Malo ja njega, malo on mene i onda smo nekako došli na... Da, obično su ljudi pričali, ne znam, da su, ne znam, zbog muzike, zbog filmova, zbog spotova, pa onda u fazonu ti nekako, ono, znaš, pronađeš se, prepoznaš se u celoj toj priči, pa kao zagrizeš ono... E, pa meni je to bilo slično, samo što sam ja uvek nekako, meni je bio problem i možda je, sada je, ajde kažemo, i kletva i blessing u isto vreme. Gde sam, pa ti si prav polo čovjek 50-50 u celom životu. Trudim se da nađem neki balans, onako neki kao neka budistička filozofija da nađem neki zen u centru. Da, sjajno. Stvarno sam ja sam odrastao uz, recimo, zahvaljujući Ćaletu i mami, rock muzika, jazz muzika, hip-hop je tu bio isto kao moment. I sad, mnogo različitih stilova i muzičkih pravaca je meni bilo zanimljivo. Apsolutno. Tako da sam ja onda nekako, i jedan deo jeste bio hip-hop, ja sam volio da nosio široke stvari, meni je to bilo cool, ali sam u isto vrijeme išao i na rock svirke. Ja sam se trudio da nikako ne uđem samo u jedan mod i ja sam samo to. Jer jednostavno to nisam bio ja. Jer ja ne mogu sebe da ograničim kao, neću ovo da slušam samo zato što slušam ovo drugo. Nego sam se trudio da imam onako širok spektar. Svestranost, tako. Apsolutno. I onda baš zato i ti neke stvari gde ja pustim da vidim šta me vuče, tada znam bolje, jer ako imam puno opcija, to je isto kao i da imaš i samo jednu opciju. Čak i možda nekad bolje da imaš manje opcije nego više, jer ne znaš u kom ćeš pravcu, jer te sve interesuje i kao, ajde. To je isto meni problem, brate, svestran sam, imam kao te neke afinitete i znaš da možeš, a i ono kao nema da se odlučiš za koju. Upravo isto, pa tako su i moji sportovi koje sam trenirao, ono kao rukomet, fudbal, boračke vještine, ples, ono kao nije baš skladna evolucija događaja kao, sad sam trenirao rukomet, pa super, sada kao fudbal, okej, promenio sam totalno drugi deo tela, igra, priču, ono kao šta je sad odjednom. Međutim, ono kao svaki put kad mi nešto interesuje, ja sam stvarno trudio da tu svoju inicijalnu želju da ostvarim, da vidim da li me to stvarno interesuje ili je to samo neka prolazna faza. Za dosta stvari je bila prolazna faza i parkour sam trenirao paralelno i sa ninđucom, pa je to bilo sve nekako... Čekaj, ste sa Korićance možda ili neka druga priča? Ne, to je bilo u sklopu ninđuca. Čekaj, pa onda Dalibor Dača, Rađenović... E, nije, meni je Blaža bio trener. Blaža je u Mirjevu držao trener. Ali znaš da Dača, ovog visokog onog... Sećam se, sada kosa ako nije... Da, ako malo je, da. Znam, oni su, ja nekih 6 mjeseci sam trenirao recimo. Međutim, u tom periodu Blaža je bio stvarno trener, čovjek koji sve što kaže to i uradi. I meni je on bio odličan primjer trenera gde nema tu nikakve filozofije da ja tebi ispričam pa ti se snađi, nego svojim primjerom je pokazivao kako može nešto da bude. To je prava stvar. Jeste. I ja sam tu imao sreće da sam imao u različitim sferama života mentore koji su meni mnogo pomogli, uključujući Anu Zavac u svemu tome. Isto očekivana i dugo pominjena. Ja se nadam da ćemo se nagoditi da baš odamo u baš throwback. To je, da. Ona bi ispričala još mnogo više. Ja imam neku širinu, ali ona definitivno ima mnogo više. Sigurno. Evo, ko već danas ću da
ponovo pozove mi da To, sad ću ja da uredim sve ono što si meni. Ana, javi se. kao to. Ostavi koment. To. Ako imaš nešto loše, kažeš za mene, slobodno, može, nema veze, ja prihvatim kritike. Ne. A od nje kritike mogu da prihvatim uvijek, jer znam da nikad nisu bile zlonamerne. Absolutno. Dobro, onda znači u principu ti u tom svom full traženju preko ono Street Akademije nekako kroz opet neke zadničke drugare prelaziš u erotiku, kad smo već pomenuli Anolzelac. Kako je to ono bila ono priča, šta te privuklo? Mene je iskreno privuklo... I ja si ti jako dugo posao ostao tamo. Ja sam još uvijek sada u elitu tehnički. Tako tehnički. Da je to ono kao... tehnički deo je gde sam pravio pauzu, ali ja sad evo vratio sam se ponovo u elit. I to je... Ja elit smatram svojom kućom, iskreno. Jer postoji moment kada više prestaneš da budeš član toga i postaneš deo porodice, ali apsolutno. Da kažemo, ne znam to da li... To je ono step up, što bi se reklo na evolucija. Jest. I tu je bio moment gde ja kako sam otišao tamo i kada sam vidio sve te ljudi, nekako jednostavno sam se ostio bliski možda takvoj atmosferi. Mm-hmm. Stvarno nisam imao ništa protiv ni Street Dance Akademija. Apsolutno, da. Ja cenim svaku ko se trudi i radi. Ja stvarno imam samo reči podrške, ali isto tako i za mene gledam šta mene najviše interesuje. Tako je. I to je bilo nešto što je meni samo bilo wow. I kad sam video taj wow moment, onda, to je onaj, pustio sam da se to samo desi. Jasno. I onda je bilo kao, okej, ovo mi se sviđa, hajde da probamo. I onda je tako krenulo i evo, i nije ni prestalo. Sjajno. Malim pauzom. Pazi, opet ono, ja se sećam tih svih stvari, sam nekako i ja bio tu negde na plesnoj sceni pa sam upoznavao sve vas onako simultalno. Znam da ste vi sa Anom Uzelac putovali dosta na ta svjetska prvenstva IDO-a, yes. Da ste imali sjajne produkcije, da ste ono, znači vas, ne znam, ono 15-ak na sceni, ono neke ono kretnje gore-dole. Kako pamtiš to vreme i približim celu tu priču, mislim, tog druženja, nastajanje tih koreografija, treninzi, putovanja. To je, ja možda bih mogao i da ga okarakterišem kao najlepši period. Iz prostog razloga što je tu bilo... Na slikama deluje. Stvarno je atmosfera gdje ti imaš skoro 100 ljudi. I to nisu bile samo i takmičenje i pripreme na koje smo išli, koje smo pravili. Kampove naše interne za... Mm-hmm. Pripreme za državno pa za svetsko. Ta atmosfera je bila, mi nismo toliko znali o plesu, ali je nama bilo super. Da, iskreno. Da. I to ponekad mene brine u svakoj sferi koje sam se uhvatio. Kada dođeš do momenta nekog nivoa makar poluprofesionalizma, imaš osjećaj kao da nekada, nije kao da moraš da radiš, ali nemaš onaj osjećaj blaženosti koji kao kad početnik imaš da praviš greške i da apsolutno ne razmišljaš o njima, nego uživaš u tome. Nama su ruke, noge letele na sve strane, nismo mogli da skrpimo koreografiju, ništa, ali nama je bilo super. I onda kao vremenom kad dobiješ reality check, onda se ponekad pitam da li je bolje onda kao, zato kažem to vreme, to je vreme bilo blaženstva gdje smo mi bili svi i toliko samopouzdani. Naravno, ego je tu igrao ulogu. Da, ego je bio tu ono, main thing, ono. Jeste, i mi smo, mislim, svi smo mi imali udjela u tome taj i tih ego tripova. Bilo je ljudi koji nisu to imali, svakim čast, čak i u tim mlađim godinama. Ja sam imao, nisam siguran da je skroz prestalo i sada, ali kao, ajde da kažemo da je na manjem nivou. Ja umim da bolje kontrolišem, ali je nekako sve to bilo, mislim, sve te... City eventu i to je meni bio godišnji događaj. Kao kada imaš u školi ekskurziju koja je bila kao... Koju čekaš kao ozeblo sunce, mislim. Da, i onda... Da odeš od kuće od svojih roditelja da se provedeš. Nešto, ono kao da imaš malo vaše slobode. Ćao, kuca. Ćao. Tebe ćemo drugi put. Imamo guest star. Guest star. I onda taj moment bio i kao idenje na svetsko i sve. I sada onda tek skontaš... Gde si? Jer i to svetsko sad znam. Neki ljudi će kažu to nije pravi hip-hop. Okej, mogu da se slažim, mogu da se ne slažim. To je malo šira tema. Šira za koja tema, mislim da možemo, jeste, druže. Mislim, mi kao brekeri smo bili tamo i sve to, ali ti opet nosiš neke iskustva i opet upoznaješ neke ljude. Evo ti primjer, ja sam tamo upoznavao ovog i Lil B.A. iz Flying Steps i Gabriel iz Flying Steps, razumeš? I ove neki iz Rock Until Death, znači kad bi ja njih video na nekim drugim, znaš. Upravo to. Tako da nije to baš toliko loše kao što to ljudi pričaju. To su bile platforme gdje u nedostatku drugih i to je bilo okej. Apsolutno. Znači da su postojale tada platforme kao što je sada,
šta bi sada bilo i najbolje, kao Jazz Debut, kao recimo, bilo koje takmičenje. BC One jeste, ili... I, da se razumemo, i tada je bio Jazz Debut, ali međutim, iz naše perspektive mi to nismo ni znali, ni finansijski niko nije mogao da isplati sve to. To je bila druga planeta, mislim, iz onog momenta... Bukvalno, ono kao Summer Dance Camp koji postoji, SDK, svi ti kampovi su tek dobili na značaju i na nivou nekom, tek u totalno drugom, makar iz naše perspektive, iz perspektive Balkana. Mi nismo imali drugu tačku i sad ljudima koliko god to delovalo, s jedne strane da je možda bilo low quality iz njihove perspektive, to je bilo jedino što smo imali. I sad ti imaš ili opciju da sediš i da filozofiraš o tome ili da radiš nešto. Još jedna stvar, pazi, sjećam se da su Rocket Crew iz Švajcarske, čini mi se, ovi koji su isto bili na Battle of the Year, također se pojavljivali na IDO i osvajali. Mislim, prosto, mogu se da uvidiš i kidača koje smo gledali na nekim, da kažemo, jeste, hip-hop-ish eventima. Jeste, apsolutno. Pa i jedan od primjera je isto i Željko Božić. Znači, ljudi cene Željka Božića i oni Anže su izuzetno cenjeni plesači. I Željko Božić je bio i držao seminare kod nas i sve, i to nikad nije bio problem ljudima, a on je isto tako nastupao i na IDO i svugde. Da, pa jesu, isto bilo... su bili deo IDO. To treba tretirati samo kao platformu, ok, možda nema sve, ajde da kažemo, karakteristike koje bi se tretiralo kao šta je osnova hip-hop plesa, ali je tu bio ples opet. Opet bio ples, tako je, da. To su bile evolucije, možda spada više u show dance. Ajde recimo da je to kategorija koja bi mogla... Ali dobro, pazi, bilo je tu dosta tih kategorija, podkategorija, tako da on ima, da kažemo, celu tu paletu stvari gde ti prosto možeš da vidiš, ne znam, i popping, i locking, i hip hop, i break, a možda vidiš, ne znam, i disco, i show, i ovo, i ono. Tako da, mislim, dosta ima širok spektra, smo mi navikli da to bude ipak naš event, street event, hood event, real deal event, znači... Ali ipak, znaš, ja sam za varijantu uzimao svakog sveta najbolje. Isto. Znači, možemo da novi tvoj 50-50. Ali bukvalno je tako. Ja sam bio, recimo, ne znam, evo mogu da dam i apsolutno jedan shout-out, recimo, Sibina Džamića, gde on je, na primjer, trenirao disco dance. Da, sad, nikom što je. Jest. Bravo, da, pominjali smo ga, da. Fizički kida. Znači, ja bih mogao njega samo da naučim stvari. Isto. Stvarno treba ljudi da malo shvate da to malo je širi spektar, možeš od svakog da naučiš nešto. Ne moraš ti nužno da se slažeš sa svime time ili da te nešto interesuje, ali svako ima nešto da ponudi. I to je. Tako da, da završim onu prošlu temu, a u suštini to sa elitom je bilo odličan community. Community u okviru community. A plesna scena u tom trenutku je bila malo rigoroznija. Da. Kom si klubu, kome pripadaš i ostalo. Koje boje nosiš. Ali bukvalno, pa da, mi smo više bili ko fudbalski klubovi malo, pa smo super ekipa među nama, smo malo mrko gledali ostale. Ali, što opet s jedne strane imalo je to benefite da su battle-ovi bili mnogo nabijeni emotivno, pa je bilo možda i zabavnije, ali okej, i taj period. Znači, bili smo klinci, okej, super. To je faza, verovatno, ono, sazrevanje i odrastanje, mislim, prosto ono... Jeste, ja vidim sada malo ono kao i u drugima, apsolutno iste momente i onda nekako shvatiš da je to verovatno ono kao evolutivni period koji jednostavno stane do nekog momenta, u nekom trenutku. A dobro, reci mi, mislim, eto, mi smo se, kažem, družili na tim pripremama za tu predstavu Mi djeca sa stanice Zoo i pričamo i o tome, ali pre svega, ti si, kako si zapravo rešio uopšte da zakačiš te betlove, jer obično se ljudi dele kao, ne znam, koreografski plesač, neko samo betl plesač, ono, ne znam, nema ga ono koreografija, ti opet koji imaš tu filozofiju 50-50, kako si odlučio, tipa kao, okej, ajde, ko prijavio bih se na betl i da vidim gde sam, šta sam i koliko da vidim? To je opet bilo neki proces koji je bio. Prvo se počelo toga da je i u Sapo Savjezu koji je išao na IDO, su bili solisti kao izlaz. I to je bila inicijalna tačka odakle je krenula. Međutim, onda su se kod nas pojavili betlovi za hip-hop koji su bili nešto novo i zanimljivo. I sad, koje je delovalo kao nastavak svega toga, i mislim, okej, sad iz ove perspektive je to totalno drugačije, koliko ima razlike svega, ali je... Nekako je to bilo ono kao isto prirodni proces gdje sam ja prvo gledao betlove, onda sam vidio da mi se sviđa. Da. I to je onda bilo nekako
ja imam taj takmičarski duh. A Battle je jedan od najboljih primjera takmičarskog duha. I onda je to bilo kao, ok, ja da izgledam kao sa pet solista i kao mi se takmičimo, ali to nije jedan na jedan. Treba mi nešto gde ja vidim protivnika i protivnik vidi mene i neko je bolji. Ono kao, i sad onda, tačno imam tu žari strasti i ono kao, evo sada sam bio na, u Kragujevcu na Funk Funny. Funk Fun, aha. Da, evo rekao, sad pozdrav za Nezuba, ovaj event je bio ekstra i ovaj, jedva čekam sljedeće godine da bude još veći. Sedeo sam samo i gledao i to je bilo kao posle dugo vremena, kao ajde sedem gledam battle. Ja na pola battle sam već bio u fazonu. Sukaš, već sukaš. Znači, sedim, upijam, da, znači sve vreme kako god su bile pauze, a ja telo ne mogu da smirim. I tačno vidim da me vuče još uvek. Ono, mislio sam da će to možda i plašio se da će to da utihne, međutim onda je ispalo kao, uf, ne. Da, sjajno čoveč. To je ono kao, tako da battle pa, neko... Pa to ti ono kao, jednom plesač uvijek plesač, ono. Znači, apsolutno. Prosto ne možeš da pobegneš od tog ono, vibe-a koje ovaj, nosiš. Ono. Ja kažem, ja te pamtim sa tih ono battle-o, čak sam jedan i sudio tamo ovaj, u Pančevu, ova bre, joj bože, sam je mozak, nisam se naspavao, izvini. Joj, Bože, ubiće me, jebate. U Avi Parku. Avi Park, da, da. Be, ova, Sandra Vidović, jebate, ono, stavi mozak, ono. I nju jurim, ono, masno, nego sam, ono, kad se zaključiš, ono, pa ne možda se, ovej. Ta sam, čini mi se, taj battle, ono, sudio i tako se sjećao ti nekih, ono, tvojih momenta gdje si ti nešto kao prozivao ove neke, kao, i to kroz, ono, ples, i bilo je nešto, Missy Elliot, ono, kao, don't copy me, ti si, ja, ono, a ja, ono, za glavu, uuu, do jaja. Tako da, ovi su, kao i Nika, mada, recimo, Nik mi je rekao da on više, ono, praktikuje te koreografije, se tu bolje osjeća, a ja njega pamtim sa battle-ova jer je bio... E, ali on je isto imao taj primjer gdje je isto krenuo sa solo nastupa, odnosno kao solo plesač gdje je bio u savezu, pa je onda probao battle-ove. Da. Jer nama je to bilo, kada smo htjeli da budemo kao individua, da negdje predstavimo sami sebe, battle-ovi su bili najbolje mjesto i bili absolutno, su u tom trenutku absolutno. Su krenuli battle-ovi i stvarno se dešavalo nešto. I to je momenat gdje ideš i vidiš sebe. Ono i nekako te napuni, bar su mene ti battle-ovi punili u fuzonu jer vidiš ono šta je čovjek uradio, vidiš ovaj, gdje si izgubio i, ovaj, i prosto ono, možeš da od tog njegovog radiš neku svoju priču, znači ono da apsolutno. Prosto nađeš bolji vibe, bolji flow da bi ga eventualno sljedeći meni put ono... Meni svaki battle djeluje kao master class koji dobiješ za džabe. Bravo. To je iskreno... Znači, vidi, tvoji mindsetovi kidaju, brate. Znači, tvoji mindsetovi kidaju. Ja tako imam tu percepciju jer... Ali stvarno jeste, evo da, meni je ova perspektiva toga kad sam sad gledao battle na Funk Funny. Gledao sam i kao, gledam svakog plesača i samo upijam. Kao, stvarno da sam dobio jedan master klas. E, kako to izgleda? Jer ti za battle-ove ne možeš drugačije se premaš, ti moraš da uđeš u to ili da sediš pored i da gledaš. Pa vidi, da znači, bi video šta upravo je to. Znači, da gledaš, da upiješ, a kad se spremaš, znači, uvijek postoji nešto što ne znaš šta da očekuješ dok ne iskusiš celu tu priču. Sjedi malo pred rekao, go with the flow, čekaš ono, uđeš u vatru, pa gdje te ono... Tako je. Jer to je ipak ono iskustvo, ne možeš da nadomesti ništa. Ne može. Iskustvo nikakva priča, je... nikakva knjiga, nikakva ono... Ljudi tu imaju malo problem, pogotovo kada počinju da se battle-uju, očekuju od sebe previše. E, to sam ja izvalio. Znači... To je, ja razumijem sve to. Znači, oni imaju primjere ljudi koji kidaju i stvarno su odlični. I onda kao hoćeš i ti da budeš kao takav, a onda se osjećaš nedovoljno spremno. Jeste, ali postoji priča toga koliko su ti ljudi izlazili godine na battle-ove i kada bi imali snimke svoje. Iskustva, ono. Kada ja imam snimke svojih prvih solo izlaza i u fazonu sam, au, okej, okay, ne. A u isto vrijeme sam, okej, okay, to je super jer ja sam napredovao i mogu da vidim taj napredak i odlično mi je. I ako neko misli da će da mu odličan bude prvi izlaz, neće. Odmah absolutno. Da znate svi. Nema nikakve... Retki su, mislim ti, ali to je ono... U odnosu na ostale definitivno neće. Tu trud koji je uložen u sve to, to stvarno ne može da se zanemari. Ljudi koliko god da su talentovani, rad je tu 99%. Pa da se razumemo, ne ulazi se u ring sa Tysonom tek tako lako, tako vrate. Je, tako je, a ne izlazi se ni lako isto tako. Ovaj, kao, tako da, znaš, ono, nema... I ljudi trebalo bi samo da shvatiti da to ono kao stvarno jeste progresija, niko nije, jer ljudi vide uglavnom rezultate, ali ne vide trud koji iza toga došao. Da. I onda se to prestaje kao ja vidi ovaj kida blago njemu, ne, on je ko zna koliko vremena uložio, niko ne zna u stvari kako izgledao nečiji put da bi stigao do tog. Zato što mi smo takva bića, no, mi ne možemo da spojimo tip ono... šta se dešavalo od tačke A do tačke B. Znači, mi gledamo znači, ono, samo bukvalno tačku B
I, ove, i na kontu nje donosimo određene ove, zaključke, a pazi, ceo taj proces do tačke B je ono mukotrpan i ono, neponovljiv i to sve i meni tu se ljudi malo zalete. Meni je to uvek najsmešniji moment gde evo sad, ne znam, vratio sam se u ples ponovo. Ja sam, ja znam da kažem, ja sam talentovani početnik. I kao super je, jer kao krenuo sam ponovo i onda kada da, se uporedim s ljudima koji su kao eto trenirali godinu dana, ok, verovatno sam bolji u nečemu, lošim nečemu. I čak i tu ima te razlike gde se vidi. Ali ljudi ne bi trebalo da gledaju mene kako ja, na primjer, hvatam koreografiju, pa zašto oni ne mogu tako posle godinu dana plesa. Iskustvo je tu igralo veliku ulogu i trud koji je... Tu dosta. Apsolutno, ja kad uzimam ljudima, ako već hoće da naprave pandan sa nečime što recimo ja radim, ajmo onda pokažem kako sam igrao posle tog vremena. E pa uporedi se sa time, kao posle godinu dana, dve, tri, ja evo posle tri godine imam taj izlaz koji je bio u SAP-u kada sam otišao na svetsko, 2011. i možda čak bilo i 2010. u stvari. Ja gledam taj snimak i kao, okej, mislim to je bio prvi zvanični izlaz za neko takmičenje da idem negde dalje. I bilo je pre toga, bilo je u Šumicama, je bio prvi izlaz gde sam, sećam se, uz Poker Face Lady Gaga igrao, gde sam se pogubio skroz, gde su ruke išle na ovako, na sve strane, izgledao sam kao da imam epileptični napad, malo se popravilo, to nije skroz, ali kao okej. I, ali stvarno, i onda kao kad ljudi treba, ako već hoće da uzmu neku paralelu, uzmi paralelu, okej, i ti si godinu dana trenirao, vidi kakav si u odnosu na mene. Odgovor će biti bolji sam. Da se razumimo, promenilo se to malo, ljudi su mnogo više ulagali u sebe i to je ono kao, i na tu temu ćemo da dođemo. Jasno, jasno. Ali stvarno treba da se vidi taj, da ljudi u stvari ne očekuju odmah sve i jeste, to je, i treba vremena da se uloži. Ali to vidiš recimo koliko sada ova moderna tehnologija, koliko nam je recimo približila ples, toliko je malo i ubila taj neki, da kažemo, ono, ovaj vibe koji smo imali mi onda, kada nismo imali tolike informacije, da smo morali da kopamo, da faktički odemo tamo negdje preko da bi eventualno nešto čuli, videli, naučili, snimili potajno ili ovako ili onako. Mislim, znači nam da IDO nije dozvoljavao ove snimanja, pa smo mi sve nešto ono, ispod, znači, haos. Ja i dan danas čuvam te neke kasetice. Allegedly, ako neko pita, allegedly smo to radili, navodno smo snimali, nismo. Kao... Da, tako je. I onda recimo sam tada isto također na IDO-u upoznao ovog G-a, George Hubel, ovi za Iconic Dance Complex, znači oni su bili su na American Dance Crew i čovjek koji je radio i sa J-Lo i sa Will Smithom i sve. Ali pazi, ja to tada dok sam se ti par godina družili tamo, nisam znao dok mi on nije dao svoj sajt, gdje sam ja na svom sajtu ono vidio, ne znam, i ovi Lindsay Lohan, i Britney Spears i to, i rekao, pa jebate, lik je big deal, čoveče, u fazonu nije mi rekao, znaš. I evo i dan danas sam sa njim ono u kontaktu, tako da, znaš, mislim, ti tu takve ljude upoznaš, vidiš, ono, čuješ neku ono priču iz te, kažem, ono, hip-hop kulture i tako dalje, i to su, znaš, bila vrvena, složit ćeš se, gde smo mi stvarno morali bati da grebemo, ne bili kao nešto ostvarili za sebe. I tu ima, tu je posebno čak i razlika između tvoje i moje generacije, kada smo počeli, je drugačija. Ja koliko sećam, bile su ono VHS kasete koje se vrtali. Druže, priča mi o tome, čekaš spot nedelju dana da bi uživo u njemu. Upravo to, i to je stvarno bila. Sada imaju pristup, ima tu malo, makar iz moje perspektive, drugačiji problem, ali je stvar u tome... Možeš ga navesti... Sad ću ono kao taksativno. Tada jeste bilo komplikovano stvarno doći do materijala i ljudi su ulagali trud i neko su... Da, mnogo je direktnije bilo i sad, da se razumemo, kvalitet informacije tada bio mnogo upitniji, jer ti možeš i da odeš negde, ali ni tada globalno znanje nije bilo na tom nivou. Da. Onda je došlo, recimo, kada sam i ja počeo, tu je sad već internet malo imao, pa si mogao da vidiš neke battle, neke koreografije, nešto. Pa ja kad sam počeo, je bilo 2008, recimo, da je to tačka koja je početnu, koju tretiram kao... Gde je tada već, okej, internet je malo već bio, nije u povoju, ali je već stigao do nekog momenta gde nisam morao da... Da, to već da, bilo, da, bilo, da kažemo... Da baba digne telefon pa ti prekine net, malo smo napredovali od toga, ali kao još uvijek je bilo, limitirane su informacije, baš su bile limitirane. Mogli smo mi, jedni od drugih smo učili, bilo je malo bolja, ajde kažemo, ta fuzija, filozofija koja je bila. S druge strane, opet, niko od nas nije baš znao dobro, pa smo svi imali neki polu ideju kako se to izgleda. Da. Sada već, recimo, s jedne strane je, ono, ja mislim da su ljudi stvarno dostigli nivo da to može i da se podeli i po kategorijama, i da se zna šta je osnova i se...
mi, na primjer, dosta dugo vremena nismo apsolutno znali ni šta su basici, ni koje su... Apsolutno, apsolutno. To je bilo ono znači, kao... Znači, radiš ono što vidiš i pokušavaš da iskopiraš, jeste, da te ti... iz toga, iz tog nekog mesta, a pa izađe nešto tvoje. Jeste, to nenamerno, mislim, ljudi su tako i kreirali svoje stilove tako što su oblikovali na osnovu onoga što vide, pa kao u boračkim veštinama naučiš kate, pa ih onda napraviš to malo... To je i ovaj B-Boy Storm isto pričao u fazonu, da su mnoge stvari tada iz, ovaj, nastale, ovaj, i taj foundation na nastoji iz mess-upa, razumiješ ono, tako da ovaj... Bukvalno je, pa kao i naučni i stvari koje u nauci dođu iz nekih neplaniranih situacija. Životno je tako da uvek može da se desi nešto neplanirano i da to ispane mnogo bolje nego planirano. Prvo to, ima ovaj, jedna ideja, ono, baš iz iste nauke, gde prosto ovaj, ti moraš da imaš ovaj, kao mnogo tih nekih, da kažemo, pokušaja dok dođeš i kao, tako pa kao to su bili promašaj. Ne, kaže, to su samo bili ono stepenici do kojih sam ja došao do tog momenta. Apsolutno, pa da... isto kao i ovi izlazi za ples i bilo šta, to je stvarno primenjivo, opšte primenjivo. Apsolutno, apsolutno. Ali jedina stvar koju ja sad mislim da je možda problem, recimo, sa tom dostupnošću materijala je kao da kažeš, e, evo ti 100 čaša ovdje na stolu, izaberi iz koje ćeš da piješ. Sve je različito. Znači, onda dobiješ previše informacija i to je opet isto svugdje. Sad tu je pitanje kada imaš toliku količinu materijala, pitanje je gde je tu kvalitet. Znači, pravu suštinu i kvalitet i sve to. Počeo, da, da, da. Ti kada počneš, ti opet lutaš sada sa pa previše informacija umjesto premalo informacija, pa, jer ono, ne znaš da li si dobio pravu informaciju ili nisi. Sada tu treneri igraju ulogu kao mentori i mentorstvo je tu najneophodnije na početku da ti stavi neku strukturu koju niko drugo ne bi mogao da tako ovaj da poveže. I onda jednostavno ja mislim da je, i tu baš nije zahvalna pozicija, jeste kada ljudi već dođu do momenta da mogu nešto da razumiju, shvate i ostalo, onda postaje lakše. Ali taj inicijalni period ja mislim da uvek će se svodi na to da ti treba živa osoba da ti prenese neko osnovno znanje. Onda posle možemo da pričamo o tome da samo... Pazi, uvek je, evo mislim, vidiš ovaj intervju baš ono krenuo u tu neku, ono da kažemo, ovaj, istočnu ono, filozofiju. Pazi, i pre više i pre malo nije dobro. Tako. Znaš, uvek treba ovaj se onako ovaj, naći šta, ta neka ovaj, ono sredina i da kažemo naći ono, pravi taj balans svih tih ono stvari koje ti posle možeš ono da iskoristiš na pravi način za svoj da kažemo lični napredak i napredak ove zajednice i ove i ostale stvari. A to je uglavnom i povezano lični napredak i jedan automatski napredak zajednice, tako da. Jer svako od nas kao pojedinac je predstavnik te zajednice i onda to nekako što smo svi bolji i zajednice bolje. Da. Pa mislim, pazi, to ti je ono isto kao one ove karike ono u lancu. Znači, mislim, jaki smo koliko i najslabija karika, što znači ono, svaki pojedinac bi trebalo da ono radi ono na sebi, što kaže, uopšteno, mislim, kao bića, da doprinese svojoj zajednici u kojoj je, a plus i ove plesna zajednica, mislim, ono koja opet je ovo, nas iznedrila i napravila. Absolutno, ljude i ostale stvari. Kako se sećaš tih one probi? Mislim, mi smo, da kažete, na tim probicama jako često družili gore na Senjaku gde smo radili to, i mi deset stanice ZO i to. Mislim, i Jana Uzelac koja je stvarno, mislim, ono jedno veliki, ogrom posao uradila. Sad ne znam da li je njoj neko to sve pomagao ili sve ona to morala sama, ja se toga sad ne sećam. Znači, to je bilo kombinovano, ali najveći deo definitivno ona uradila. Bili su to ljudi koji su bili za različite sfere tu pomagali, to je bio Nerko za glumu. Sećam se njega, da. To su bile stvari za one stvari koje mi nismo profilisani. One, ja znam da je i Anin muž Ivan je isto tako za onju muziku radio. Da. Tu je bilo i kostimografija, i scenografija. Tu su mnogo ljudi bilo uključeno u sve to i to je bio veliki projekat. Da, iskreno u tom trenutku, makar mi mlađi, mislim mi mlađi, nemoj sad iz pogrešno, nego mi smo bili klinci baš. Mi smo iz te kliničke perspektive, mi nismo shvatili koja je veličina tog projekta. Mi smo ušli u pozorište. To Beše Boško Buha? Jeste. Gledao sam, Buha mislim, svakako sam gledao sam bez obzira što nisam na kraju bio deo. Ali ja smatram da si jesi deo. Ma, tako ne, da, ne, bio si, bio sam tu, bio na probicama, znao sam o čemu se radi i sve to i... Tako je, tako da možeš da smatraš taj uspjeh je i tvoj uspjeh, apsolutno je... Na kraju krajeva, mislim, eto, svo to druženje, pa mi je opet ono bilo lepo, družite se, ne znam, pazi, pa sam ja sa Spaletom jako dobro povezao jer mi on tako neke ono shoutove dao, ja sam mi on sećaš Breaking Dead, dok sam ja bio ono breaker i on mi svašta nešto mi napriča, kao sećam te se ono, pa ne znam šta sam nosio tada, mora rekao druže idi bre ono, koliko Pale, ti ono... enciklopedija on, jeste, hip-hopa da. I globalnog i lokalnog jeste, da, ono uz dužno poštovanje svima ostalima, ne, Spale, Spale meni Spale, baš top 1. Ono,
subjektivan sam možda, verovatno ja sam, ali... Ne, ne, realno, realno priča. Mora da pohvalim, on će svima reći, ja ću pre njega pitati za nešto i svoje, on će znati. Znaće koji je datum, znaće kada se desilo, on živi to i stvarno... Jeste jedan od retkih, da, baš jedan od retkih, ono. Koji je, ono, sve. I što se tiče i same te predstave, nama je to bilo takva... ne umim da objasnim, kao prvo otišli smo skroz iz zone komfora. Totalno drugačija tematika. To je jako važno, da. I našli smo se, makar ono, iz moje perspektive jesmo, i radili smo nešto gde smo opet otvorili put. U tom periodu su hip-hop i ulični plesači su uglavnom smatrani kao, ajde, neozbiljni plesači. U najbolju ruku. Ne znam kako za danas, to ću proveriti, ali mislim da mi još nismo dobili baš onako na onaj credit, što bi se reklo, kakav ove zaslužujemo. Tako je. I ja mislim da imam polako pomera. Ima evo sad pomaka, recimo, pa bilo bi glupo da ne, ali... predstava Godine Vrana koja je bila. Jeste, ima već neki pomak. Kultura, da. Jeste, i ono kao ja znam, imam i prijatelje koji igraju u predstavi i sad ono kao bukvalno sam saznao iz... sa glumačke strane da su plesači u njoj, jer nisam stigao ni da ispratim sve što se dešava. I stvarno, mislim da polako to sve ide ka nečemu boljem. Da se razumemo, to se i promenilo se. Pričali smo o toj filozofiji koja je kako su svi navijali za svoj tim. Tako smo i nismo ni mi bili nešto mnogo bolji prema i drugim plesnim stilovima, jer kao naše najbolje, a njihovo nije. Isto je tako bilo i sa druge strane. Samo što su, recimo, ne znam, balet je imao drugačiji status jer je bio više onako uzvišena varijanta, neko nobles u odnosu... Pa čak i folklor. I folklor, znači to su, da kažemo, dve ono plesne... Čak i standardi latino su bili možda ispod odma, ali su bili mnogo popularniji i u boljoj poziciji. Jer su jednostavno, je prošlo i vreme. I mi smo evoluirali isto tako i ljudi se ponašaju drugačije. Evo sad kad sam bio na Funk Funny, ja tačno vidim ljudi kako su odrasli, kako imaju drugačije ponašanja, kako su... Ali mislim i normalno je, znaš, ja ne mogu da očekujem sada od nekoga sa 18-20 godina da ima sve razvijene misli, da su sve filozofije zrele. Ne treba da budu zrele, treba da baš budu kako treba da budu. Pa shodno godinama, shodno vremeno, shodno svim stvarima. Ali evo još dobro, kad si već ovo to pomenuo, napravi mi tu paralelu, znači, plesne zajednice tada i to da kažemo ajde latentnog hejta, mislim, mada meni hejt mnogo gruba reč, pa to, nije hejt, više ali netrpeljivost, netrpeljivost ili možda taj ono kao eto vođeni više tim nekim ono egom i recimo eto sad taj neki ono tvoj comeback i sve to, znači kakva sad ta neka tvoja ono slika, aha, mi smo bili ovakvi, oni su sad ovakvi, mislim, koji su sad tu ono kažemo pozitivni aspekti onda i sada, mada smo već neke pozitivne rekli, ali eto, mislim, kako ti sad vidiš celu tu našu, da kažemo, zajednicu? Evo sad ovako, da sam... U novom ruhu! Da sam krenuo sa istom ovom pričom, da smo krenuli pre nego što sam i otišao na bilo koji event, možda bi bila drugačija. I to je opet onaj deo gde ljudi stvarno treba da svaki put revidiraju neko svoje mišljenje, tako što se izlažu u tome. Mnogo sam optimističniji nego što sam bio kada sam zapravo bio u Kragujevcu. I to je odličan primjer gde sam ja tamo otišao, gde je... Kao prvo, prestalo je toliko moj, tvoj, neću navijem za tebe jer si drugi klub i ostalo, postalo je malo bolje. Betovi su još uvijek na nivou. To uspjela da se napravi fuzija te dve stvari gde sam ja smatrao da kada su svi bili fini, ali više poslovno fini, da je onda nestalo ta žar za betlom i da nekome pokažeš i dokažeš nešto. A onda u isto vreme sada betlovi su kako treba i ljudi se ponašaju kako treba tu. Ja mislim da isto dosta utiče to što su... Ipak postoji nove generacije. Gledao sam sad klince na betlovima i za break i za hop. Kada počneš da prenosiš dalje tu neku i znanje, informacije, filozofije, mislim da ljudi počnu malo da se opusti i da je sve okej. Okay. I tačno se vidi ta malo opuštenija atmosfera gde su zapravo svi bili tu spremni da uživaju u celom tom eventu. Da nekako ne kvare neki lični moment i da ne kvare sve to. Naravno, uvek će da izađe neki moment koji se desi. To je zapravo i normalno. Bilo bi čudno da nema off momenta. Ali mislim da su ljudi postali malo svesni da... Pa sazrali su. Znači, to je jednostavno ono to. Apsolutno, mislim, pazi, ako svest ono ne sazreva, ako čovjek, mislim, ne sazreva, pa mislim, čemu onda življenje? Prvo to. Mislim da su oni svi sazreli kao osobe, uključujući mene, nadam se. I isto tako samim time i ples dobio neko drugo značenje. Gde više nije, mi kad smo svi bili mlađi, to je bilo daj da napravim svoje mesto pod sunce. Da se pokažem, da se dokažem, da ostavim svoj trag neki. Što je prirodno u čoveku. Jeste, apsolutno. To je nekako, ajde kažemo, životna motivacija, pa je ples
Ples bio samo jedan od aspekata u kome izražavanja, želiš da se ostvariš. Apsolutno, da. Sada već su ljudi došli do nekog nivoa i sada je više tu, ok, znam da sam već neko, ajde da kažemo, ili da sam ostao neki pečat, hajde sada da probam i da proširim to kao svoje znanje i svoje iskustvo da prenesem na nekog drugog. I taj period je meni mnogo drag zato što sad se stvarno vidi ta neka nova generacija, ja te klinice nisam vidio uopšte. Ja evo u Hopu mogu da potvrdim da 80% ljudi koji su bili na betlu, ja nisam znao iz Hopa. Da, za break, da, da. Apsolutno jesam i hvala svima koji su me se setili, ja sam imao mislio da me pola ljudi zaboravilo i onda mi je bilo glupo da im priđem jer kao šta sam ja došao kao anonimus sada, ono kao zaboravio me svi. Međutim, ljudi su mi se sa break javili, jesu oni ostali malo ta stara ekipa. Da, mislim... Gde njima ono kao svaka čast jer stvarno kako su došli i taj entuzijazam koji su pokazali kad su me vidjeli, moram priznati da je meni to bilo ono apsolutno... Pa vidi, ja sam se oduševio, ne znam gdje sam to video, posjetit ćeš me, da li kod Zoe na storiju ili... Jeste, ili na Elitu, da. I ovaj, i uz taj neki ono kao opis, i je rekao, wow, kao vidi ga Šinko, ono kao iz back, ono, i to, pazi, ono, jel ono bilo neki free, nešto šta je bilo, da, ono, kao freestyle je bio, da. Wow, rekao, vidi ga čovječe, ono, skill je tu čovječe, znaš, tako da, ajde, molim te, nemoj da sad, ono, to, ono... Trudio sam se da napravim moment da zapravo mogu da se vratim kako treba. Mm-hmm. I to je ono, trajalo je, ali se sada trudim i ono kao da ne izbog suziram, ono kao da kucam drugo šta god. Nadam se da će to da potraje i stvarno se trudim i polako se uključujem u sve to. Treba malo vremena, ja sam... Jasno. Iskreno, malo sam iznenađen da je to sve ostalo u telu i ja mislim da su ispio... Ma bre, to ti kao i bicikla, kao i plivanja, kao znam, i mislim... Znam, ali, o, to, ne, znaš, kada toliko dugo nisi, onda počneš da sumnjaš. A znaš, to je skroz legit. To je onaj znači... osjećaj gde kao kad si slomio ruku pa nisi siguran da li možeš još uvijek da radiš iste stvari, ovo je... Vidi, isto kao što onomad Ivan Ivanović priča, mislim da je sa Galebom pričao nešto, mm-hmm. Tipa... Kada odem na odmor i nemam me par mjeseci i vratim se u prvu emisiju, ja sam tako ono samopouzdan, nemam samopouzdanje i kao mislim ono kao da ne znam se to vidi na mom licu, ali kažu ono kad krenu ono prvi gaf, prvi giv, prvo neko zadanje tu ono kao odmah mi to sve spadne i kaže bukvalno ono prva emisija mi bude onako malo kao shaky, već posle uđem u formu. Absolutno. Tako da to sigurno. Pa i meni je tako, ja vidim ono iz nedelje u nedelju vidim tačno kako ja dobijam se bolju kontrolu nad samim sobom. I onda je kao isto ne lep taj momenat gdje vidim tu progresiju već na nedeljnom nivou i onda sam kao, jasno. E okej, okay, ovo može već, ono kao i tačno. Čak i možeš da ispuštuješ ovaj subotu, nedelju, pretpostavljam da si vikendima slobodan. Da, to je bio jedan od stvari koje je trebalo da se sredi i sada kad radim ponedeljak, petak, onda je vikend taman za to. I stvarno sam hteo da, ako se već vraćam, da ne moram da idem parcijalno. Jer to onda, raditi, ne raditi, da, to nije moj stil. Da, ne vodi to, baš. Ne vodi to baš ono na... Pa ne dobro se osjećaš kao, to je kao da hoćeš da se odmaraš, a usput i radiš nešto. I onda niti se odmaraš, niti radiš nešto treba, i onda ne osjećaš se dobro ni u kom slučaju, ono kao ni jedno ni drugo. Kao radiš neki multitasking, u stvari samo umaraš sebe, žuviš. Uzmeš, odmoriš, uzmeš, namestiš stvari kako ti odgovaraju u životu. Onda posle uživo je tome maksimalno. Ja samim time se, ja mislim da je i mnogo mi lakše sada za ples, jer sad znam. Ok, u životu sam sredio to i to. Mm-hmm. Mogu da radim nešto što volim, mogu da odvojim vreme, novac, šta god mi treba da tako volim, to je to. To je pravi moment i ja stvarno ono kao svakom ko se tako dilemi bih preporučio plesna scena da se uvijek čaka. Mislim, tu je, neće nestati, promenit će se ljudi, vratit će se, evo, 6 godina kasnije sam se ja vratio, pa eto, očekujem i drugi ljudi da će da se isto tako vrate u nekom trenutku. Jer to nikada ne prestaje, to je u suštini više kao neka duža pauza. Da, pa dobro, pazi, ja sam i sa Aleksom masu puta ono, pričao i u intervju i ovako, možda čak i sa nekim. Ono mi nikad neće biti jasno da recimo ljudi koji su toliko ono bili u toj, da kažemo, kulturi, plesu, nazovi kako god, i samo u jednom momentu nestanu i nema ih više makar na ono džemove da vidi, da gleda, da cirka pivo i da uživi, da hajpa. E, to mi je onako bilo ono malo krivo i čudno, ali eto, mislim, ti si primjer da to zapravo jeste, i može da se ono... Ja sam imao na momente kada sam se pojavio da gledam neke battle-ove i trudio sam što se da stignem. Što je zela priča, mislim, ono... Apsolutno, ali sad tu ima i onaj moment gdje ako si prestao nešto da radiš, ja znam svaki put kad sam otišao na battle i mene vuklo da se vratim. A onda u isto vrijeme sam svjestan da ne mogu sada da se vratim. I onda ti ispadne još teže jer daješ sam sebi lažnu motivaciju za koju znaš da ne možeš da ispuniš i onda se osjećaš još gore. Ja mislim da neki ljudi su samo prestali baš zato da ih ne bi ponovo povlačilo. Aha. Dok ne nađu ponovo taj žar.
E sad, nekim ljudima je to i prestalo i to je normalno. Ja sećam kad sam ja bio klinac, ja sam sve smarao da treniraju ples zato što je to najbolja stvar u životu. To je, pazi, ti si baš bio kao menadžer za plesnu zajednicu. Pa, meni je ono kao bilo toliko drago i toliko sam se ja lepo našao u tome da sam mislio da će svima to da radi posao, svako treba nađe svoje. Ali, slažem se, ali pazi, mislim, ono što je realno, kada ono pogledaš celokupnu ono, ples kao pojam i pojavu, ples zapravo oplemenjuje. Apsolutno. I onog ko igra i onog ko gleda. Apsolutno. Tako da, ono, imaš recimo ljude sa dve leve noge, ali brate vole da gledaju. Znaš? Ja sam primjer toga. A dobro, tako. Ako je primjer talenta, ne, ja imam svedoke i to sam ponosan na to što imam svedoke. Ja sam čovjek koji je počeo da pleše i imao dve leve noge i trudom sam došao do toga da... Eto, vidiš. Da imam jednu levu, jednu desnu, polu levo desnu, kao, da, nije loše, može bolje, kao prolazna ocjena, ali da. Ovaj, 14 godina kasnije, za još jedno 14 bit ću ok. Biću skroz. Kad svi odustanu od plesa, ja ću da tad pobedim, samo tako, šalno stranu, ali je, cijela ta situacija je meni ono kao, ne znam ni zašto da se tačno vežem, da, I sad, kako sam spomenuo, i talenat i ples i sve neko je, sve tu ima svoje momente, mislim, možemo i o talentu i o plesu, to je ono kao, o talentu i o trudu koji je uložen. E sad, pazi, sumirajući ovu našu priču, recimo da smo, da kažemo ono, sazreli u mnogome i da recimo sada se ta čak i odgovornost možda malo povećala, da otprilike samim tim ostavljamo taj neki legacy. Šta je recimo možda da kažemo i dan danas ono problem da recimo plesna scena možda nije u toj meri tamo gdje bi možda mi svi želili da bude. Pa mi napravio još ono tu paralelu, pošto znamo znači, da svi smo imali, ne znam, ono, loše iskustva i sa sarnicima i sa ljudima koji možda ne rade onako dovoljno legit i ljudi koji možda više gledaju ono svoj profit, a ne gledaju, razumiješ, ono, interes plesne zajednice. Mislim, okej, okay, ovo je okej, okay, ovo već nije okej. Okay. Da. Znaš, tako da, kako možeš da ono, oceniš aplike, šta bi tu možda trebalo da se ono desi, a ne dešava se ili više da se ti neke stvari dešavaju da bi eventualno možda sve te neke stvari prebrodili i da prosto ono, pošto i ti imaš brda iskustva, imaš si organizaciju, imaš si sad te neke svoje probleme, možeš da nešto zakačeš ako smatraš da treba da kažeš i to sve. No jok, tako ja da, volim da ostaje da gledamo u pozitivnom, da. Hoću da vidim suštinu šta bi to što moglo da se promeni na bolje. Ja iskreno mislim da je, tu je dvostrana odgovornost. Mm-hmm. Jedna je odgovornost plesača, mislim i samih ljudi koji žele nešto da organizuju. Druga je i druge strane, da li su to u pitanju sponzori, da li je to država, da li je to bilo ko može da doprinese na neki svoj način. I koliko oni nas vide kao ono, yes, da poznaju. E sad, tu ide opet igra, mi živimo u takvom svetu da je i to je i ples je biznis. Igra prestala. Jeste, pa tako je, ali je i ples je biznis sam po sebi i ako, mislim, sama organizacija manifestacija, tačno se zna kako se organizuju drugačije manifestacije. To ne bi trebalo da se razlikuje ni za ples. E sad, zbog stigme koja je tu bila dosta dugo vremena oko samog street plesa i svega što ide uz to, tu je najveći problem bio što kod nas su najglasniji bili oni koji nikad ne bi trebalo da predstavljaju celu tu situaciju. I znaš i sam kako to izgleda kada te predstavlja neko ko nije ono što u stvari zašto se ljudi zalažu. I trebalo je mnogo vremena, isto tako ja sam se bavio i društvenim igrama. I društvene igre su isto tako bile stigmatizovane baš zato što kao, vidi ovi podrumaši, vidi sve to loše, oni hoće da se ono, sektaju se bukvalno. Aha. E, tako isto bilo i za ples. Ja sam bio i sada, okej, društvene igre su postale popularne, nerdovske, geekovske stvari, sada evo Marvel koliko je, sve to ušlo u mainstream. A ples nekako nikad nije dostigao taj nivo da uleti u mainstream. To ima veze i sa tržištem i sa svime. Apsolutno, ali muzika i ovo sve što se reklamira po medijima. Jeste, jednostavno je drugačije. Još mi nismo na tom, ono, međutim, pijedestalu. Ali tu ima i, recimo, ja ono što sam primetio kod plesača i taj deo je meni bio malo nejasan, je da kada ljudi hoće da nešto organizuju, ti, brate, moraš da uzmeš i da naučiš logistiku, i ekonomiju, i prava, apsolutno, i sve. Apsolutno. Ti moraš da se pozabaviš time. Ti ne možeš da budeš samo, ej, ja sam plesač i sada će sad da mi padnu pare sa neba. To nikad ne ide. Mislim, super bi bilo da je tako, ali nije.
I ovaj, postoji onaj deo koji se zove realan život, gde zapravo moraš da uradiš nešto da bi dobio. Iskreno, ja iz svoje perspektive, zašto bi dao nekome pare, na osnovu čega? Mislim, i firme imaju svoje interesovanje zašto se tako radi. To bilo mora, stanja, bilanse, mora domaće svoje da kvartale, se uradi, apsolutno. Budžete. I oni imaju, firme imaju uglavnom godinu dana napred određene budžete, da, ima tačno kako i se radi. Jako malo imaju prostora za eventualno nešto mimo. Apsolutno, ti moraš da nađeš i brendove koji su u skladu sa time. Neće meni nikad da bude sponsor Imlek, zato što je, nema nikakve veze sa plesom. Naći ćeš nešto što je energy drink, nešto što je sportska oprema. Bilo što što bi spadalo u taj rejon. I tu mora da se uradi domaći, ja mislim da je to sa plesačke strane nedostatak znanja o PR-u i o svim tim ekonomskim stvarima, ja mislim da bi tu moglo da se poradi dosta. Ima sada mnogo napredaka. Evo, sada ja mogu i da kažem apsolutno da jedna od stvari koje me apsolutno duševila je Each One Teach One Camp. Each One Teach One, Lex, ovo njegov, ovaj, Tuhat Fest, evo sad ovi iz SDL-a isto rade ove mesečne battle, što su čak i uradili sa Funk Fanom i to. Sidin Slik, da. I to, i Funk Funny, i City Ventura. Tako da ima, ima, ima eventova, ima. Koji treba, tako je. Krenuli su, ima sada i... nadam se da Borča neće mrziti zbog ovoga, zaboravim. Blink, Blink, evo ja sam host, da, Blink, i ovaj, tu je čak i Paja Kobazu, malo se u organizaciju, tu je, ne znam, ovaj, BG Fan koji ovaj, pušta muziku, tako da baš eto, mislim, ima. To je, tu se, na primjer, vidi se ogroman napredak. Znači, taj deo je koji ja apsolutno shvatam. I neki ljudi su meni, na primjer, ja ako mogu dvoje ljudi, recimo, da izdvojim koje su odradili top PR, to bi bili Unja Green i Lex, definitivno. Mm-hmm. Da su odradili tačno kako treba neke stvari, naravno uvek ima mjesta za napredak, ali absolutno. Ja stvarno mislim da su oni odradili super stvari iz kojih mnogo ljudi može da nauči stvarno kako treba to odraditi. One, Unja je kao pojedinac to uradila, Lex je uspio kao neki brend da napravi. I to stvarno ide svakako. Kao prvo i to se evoluira i sve. Meni je, da se razumimo, i svi ostali eventovi, apsolutno isto smatram. Ovo sad uzimam više kao beogradska referenca. Ja stvarno podržam svaki event u Srbiji jer su oni... sa mnogo manje uslova i šansi i su napravili top. I se ljudi, čoveč, ono stvarno, mislim, ja i onda volim... se unutra što su više trudile jer nije imala puno kontakata. Ja se sećam i Battle u Pirotu koje je Munja pravio, koje je bio gde su došli ljudi iz celog grada, 300 ljudi je bilo. Pa i Zaječarci isto kad su zvali nas breakere ono svoje vremeno. Tako jeste, da... i Nišli je isto, ja sećam kad sam držao radionicu, bio u tadašnjem Swingu, sada Kontinuum u Kođoleta. Oni su svi se trudili da ono, kupiju to znanje. Kako ne? I onda kao, sad kako se sve to razvija, stvarno će doći na neki nivo. Ono se vidi napredak. Trebalo bi, mislim da bi bilo skroz ono realno ono... Jeste. A iskreno se nadam, evo, Breaking je ušao u olimpijske igre, tako da će možda povući malo ovih, celu tu hip-hop kulturu, biće, tako da... Biće, zato što je tu kada izađe u mainstream na bilo koji način, aha, kada ljudi koji nisu u tome vide nešto, to je moment kada nešto, kada se širi u stvari zajednice, jer ti, mi imamo najveći problem, ja mislim da je najveći problem plesnih klubova, zato što sve što prave, uglavnom je targetirano za ostale plesače. Sada tu mora da se proširi, ti moraš da nađeš nekoga kao što sam i ja bio. Ja sam došao po tomu random, došao je ogroman broj ljudi, tako došao iz neke totalno druge priče. Nisu ljudi, svi ljudi koji su znali da hoće da se bave plesom su našli to. Međutim, ljudi koji nisu ni svesni da bi želi da se bave time, ti treba da nekako dopreš do njih. I zato kažem da taj PR moment bi možda bio dobra stvar da se nauči kako da pristupiš ljudima koji nisu iz plesne priče da razumiju iz njihove perspektive, ne iz naše. Mi znamo svi ko je dobar plesač, šta nam se sviđa, šta nas ne sviđa, ali mi nismo ciljna grupa. Da. Tako da bi to možda moje bilo ono kao ja sam uvek imao taj mali blagi pet pivi gde sam stalno ono sve raspio kao ljudi daj uradite digital marketing, uradite to, bilo šta. To je jedna dobra stvar koju sam ja pročitao iz jedne knjižice koju sam kupio, ne znam, tipa se zove Guru Manager, gde u tom nekom momentu kaže sve je marketing i marketing je sve. Tako da to što ti pričaš, znači upravo, pazi, pogotovo ovoj današnje vreme koje ono vrvi od tone informacija i potrebnih i nepotrebnih, pa brate, misliš, što ne bi mogao i taj ples ono da se malo širom auditorijom. Sigurno bi bili zdravija nacija i bili fizički aktivnija i to prosto je, ono, to ja, terapija, ono sve, razumeš. Ima Island i imao davno program da za sve sportove da bi sklonili deca s ulici. Mm-hmm. I to i kod nas bi apsolutno moglo isto to da radi. Kao prvo, ples je najbolja kombinacija i sporta i umetnosti. Mislim, gađa oba sveta. Apsolutno. Pazi, mi ga dalje smatramo kao ovaj, kulturom i umetnošću. A ovaj, opet, mislim, kad ti realno pogledaš ove neke druge stvari, opet ima tu taj, da kažemo, takmičarski moment. Tako da, znaš, pa gađa oba sveta. Upravo to. I onda kada imaš tako širok spektar, da, isto sam zaboravio za Dance Factory. Recimo, Dance Factory je napravio isto takav proboj u tom trenutku,
da su oni bukvalno sve što smo mi imali je bilo sitno odnosno na njihov proboj. Da. Samo sad nisam uzeo što nije bilo kao ajde kao hop plesni svet i ostalo, međutim i ulični plesni svet. Međutim, oni su odličan primjer toga kako može, jer je neko sve uradio. Staša i Nataša su seli i sve ostale devojke iz tima su sele, napravile plan. Ja se sjećam i kad sam sedao i pričao sa njima. To je ono naklon, tu nema dalje. Apsolutno, i ljudi su tu nekako smatrali valjda da ako se baviš biznisom, onda nisi real ili šta već, ali ma bre, biznis je deo toga. Mislim, okej, okay, bili smo mladi. Znaš, i ostavim toga. I sad se vidi koliko su svi počeli su malo da kapiraju, da ono, kao i da revidiraju stvari. I meni je drago, ja ću stvarno da se, ono, potrudit se na svaki event na koji mogu da dođem i kada sam u mogućnosti, da odem da podržim. Evo da se nadovežem na Dance Factory, big shout out za njih jer su oni ovi prošlog vikenda ovi, imali ja, ovi, svoj koncert godišnji, dva dana, MTS dvorana, dupke puna, ja sam bio na prvom. Evo ja, čim se uzbudim, ja krenem da mucam i da grcam i to. Predobra emocija, sve teklo, zvuk kristalan kao sa CD-a, brda ono dobrih koreografija i tako dalje. Eto je ta jedna devojčica koju sam ja, sa kojom sam radio ono, tek ono par časića za taj MJ moment koji je imala u koreografiji. Isto je bilo ono, prštalice, znači sve, cela ta njihova izvedba je bila, znači od kostima do ovaj, poruka i tako dalje, ono video voli to. I baš ono kad sam sa Natašom Gozdenović radio taj intervju gde da prosto su neki roditelji i dan danas kažu recimo a ne kao moje dete će da se bavi nekim drugim stvarima, nečim ozbiljim kao plesetu, kao tek nešto. Tako da naš, nismo mi još došli, oni jesu možda najorganizovaniji i lepo je to što su sve posvajali i unutar svojih ono, struktura se ono, organizovali. Ali ipak mislim da moramo mi svi zajedno da se još debelo potrudimo, što kažeš ti taj PR-ing, da se uradi, da se prosto da mogućnost znači, drugim ljudima da se pronađu kako smo se pronašli mi. Absolutno. Sigurno će još neko ono da... I plus ima dakle, oni dodati deo, to je to što kažem za PR i za pristup. Mi ako radimo sa decom i novim generacijama, mi pristupamo i roditeljima, ne samo deci. Apsolutno, apsolutno. Taj roditelj, ja apsolutno razumem perspektivu, ja nisam roditelj, ali mogu da razumem. Tako neće je. Roditelj da pusti dete negdje gdje se ljudi svađaju i biju. Tek ili, tako, da. Ili se stvara makar slika o tome. Aha, sad, da bi se promijenila slika, to potreban je period. Znači, to nije ulaganje danas za sutra, je super, sad sam dobio. Da, to da, da. Nije ono easy money ili bilo kakvo rješenje za dva minuta. To mora svako od nas da da dobar primjer toga, jer ja znam koliko puta to treba ako... Mislim, svako treba od nas da neki doprinos makar pričao sa tim roditeljima, da im objasnim da to nije baš tako, da to izgleda razumljivo je da je roditelj mediji, mnogo... Mediji i spotovi yes. koji se puštaju i sve te cice koje se pojavljuju tamo i kad neko kaže ples, njemu je odmah to jer svakodnevno gleda te stvari i onda prosto naš roditelj ipak gleda najbolje svoje dete. Ali znaš, ako može to da se uradi, na primjer, neka svaka škola otvori otvorene časove za roditelje. Neka dođu i roditelji neka probaju, šta fali, pa neka pusti onda dete. Znaš, neka dobiju taj moment da pričaju sa ljudskim bićem i da, oni su izolovani jer strah... Na kraju krajeva neka roditelji gledaju čas svog klinca, deteta, mislim ono što god, ono ja pa zato verujem, što vide... Ja verujem da ima, evo ne znam, jedan od primjera je recimo i Formate gdje su i Mici. A, Mici, da. Gdje su oni kao, odličan primjer, znači postoji način da se sve to dovede u neki red. I sad kao, i stvarno se dovodi, i sad samo treba da se nastavi. Ja stvarno nemam... Ono, mogu biti da filozofiram do sutra nešto, ali svako ima svoju filozofiju, očigledno ide na bolje. Tako da ja samo ono držim figi da svima uspe i da to bude kako treba. Jer Pazi, sa dobrom organizacijom, više recimo ti si, zašto će meni recimo intervju biti onako dosta jak, mislim, i odskočan, zato što si ti sad tu rekao dosta tih tehničkih stvari koje bi trebalo da se urade i da ono eventualno svako uradi što je do njega, da prosto, a ne daj Bože, ako bismo se ujedinili, pa to bi prostalo, razumiješ? To bi bila nestvarna situacija. Pa ja mislim da bi u toj situaciji bilo kao nekada u basketu, kada se konsolidujemo u košarci kako treba, čak i evo i fudbal je bio primjer protiv Portugala, kada se ujedinimo, to ja ne znam šta se desi, ali dok to treba da se desi, to je toliko toliko snage malo potrebno. Malo spori proces, malo spori. Pa jeste, ali tu uvijek imaju ljudi koji su medijatori. Aha, koji su između, i ti si jedan od njih, i
meni je mnogo drago i ono kao zato sam jedva čekao i ono kao intervju. Jer ja bih voleo bih da pomognem bilo kome ko ima želju tu da uradi nešto. Pričamo posle što je kamera o mnogo čemu. Pa to ovaj i da se razumemo, nije ni svako za medijatora i to je sasvim okej. Okay. Ima svako ima ulogu, neko ultra talent nije za trenera, neko je za trenera nije za to. Svako uradi ono što može da uradi i eto ti rešenja, čoveče, mislim, znaš, nemoj da se guziš tamo gde ti nije mesto i da pametuješ. Evo ja prvi, znači ne guram nos gde mi nije mesto. A brate, uradi ono što možeš. Ja trenutno mogu ove intervjue da radim i to eto, radim kako tako. Uvijek je naravno postoji ono varijanta za napredak i to, ali ono kao ajmo, mislim, uvijek kažem ono zajedno smo jači. Jeste, i meni je uvijek bilo cool da podržim takve stvari iz prostog razloga što nema razloga da ne radim to. Da. Stvarno nema, ne postoji neki razlog osim ego tripa da bi rekao kao neću da podržim nešto da bi se poboljšala scena. A pazi, složit ćeš se sa mnom, znači možda to većina zna, ne zna, koliko recimo nama to druženje, jer mislim, svi znamo kroz ples, mislim i ja sa svima vama i vi sa mnom i ono, vice versa i unakrsno, koliko recimo ples prirodno ono spaja ljude i prirodno nekako ono pravi taj kao having fun momenat. Apsolutno. Ove kroz druženje, kroz battle, kroz eto ta putovanja, pa čak i taj IDO pomenuti malo čas i eto ti i battle, znači ti iz svakog sveta možeš ono da uzmeš najbolje, pa zašto ne bi svakog sveta uzeli to najbolje i napravili nešto, neku zajednicu da opet ona bude mnogo jača, veća, bolja i da prosto ono uživamo u njoj. To bi moglo i ja verujem i da će biti u nekom trenutku. Znači, mislim, ja stvarno mislim, imam veru. Ja se iskreno nadam, jer ja mislim, evo, jedna od ideja koja mi je pala na pamet skoro je da mi evo sad imamo gomilu tih eventova, ali nemamo centralizovano mesto gde se objavljaju svi ti eventovi. Aha! Facebook grupa, Facebook page, gde mogu da se objavljaju, recimo, to bi bilo jedna od stvari koja bi bila pomak. Ali pričamo na tu temu, da. To baš, jer meni ono kao to je palo na pamet, jer ja sad gledam, evo, kao hoću da saznam za battle, ja sad moram da cimam ljude, sva sreće, ja imam dovoljno kontakta s ljudima, da mi svako javi nešto. Srećom, da. Ono kao, ne znam, evo, ovo je bilo, ne znam što ima u Kragujevcu, saznao sam od Zorice. A za ovaj sledeći battle sam saznao zato što kao idu na battle, usput sam sreo i Borču juče, pa onda kao, kao da, super. Fino. I onda kao, dešava se zato što znam dovoljno ljudi, pa ja dobijam te informacije. Ali šta, na primjer, zna neko... Ono ne zna. Apsolutno, kao i za sve. Ono kao, šta ako ne znaju, možda hoće dođu da vide, možda je blizu njima. Ima dovoljno eventova, ali recimo nemamo jedno, ono, kažemo, jedno mesto gdje ćemo svi da okačimo sve. Nego svako okači za sebe i onda tu ostane prazan prostor. E sad, tu je opet, to je malo cimanja, ali recimo i okej, nekad ljudima ne padne na pamet, nikada ne gledaju sa šire slike, jer svako ima, stvarno imaju dovoljno posla i sa svojima. Izuzetno mi je drago i kako su ljudi napredovali kao treneri, ja vidim one klince. Ima pomaka, ima pomaka. Vidim, znači to... u svakom detetu vidim kako je neko dodao neki svoj lični pečat i koliko su odlični. I ja razumijem da, na primjer, nemaju vremena i mjesta za to. Ali evo meni recimo palo na pamet, ok, eto može Facebook grupa, nešto, evo pričat ćemo o tome posle. Jasno. Može to da se uradi. I da neko samo treba, čak ne treba da se nadgleda, svako samo da zna da treba tu da okači i da ljudi znaju da treba da gledaju, to je to. Ono, sjajno. I izimo od rješenja koje vidi, dođe. Evo, ponovo dolazimo znači, na tu malo bolju organizaciju, na malo bolji PR i što kaže, pa to sam ja čak i u prvom intervju sa Lexom, ono pričao, mislim da to bila 2018. gdje on rekao da u godini dana mogu da se promene mnoge stvari, znači ako bi svako, ne znam, otvorio prosto školu, ako bi svako radio, mislim, kaže kada svako, mislim, znači, ono svako, znači od ovih eminentnih ljudi koji su na sceni, da bude ta malo veća odgovornost, ono, i ti ćeš ono bukvalno da za godinu dana izbaciš neke nove klince koji će opet ono animirati. Absolutno. Neke svoje drugare i to sve, tako da... Pa evo primjer, za 6 godina se skoro promijenila cijela hop battle scena. Da. Ja i znam 20% ljudi od toga. To je meni dovoljni pokazatelj, a vjerovatno to je bilo u Kragujevcu, znači da. Ima sigurno ljudi koji nisu mogli stignu u Kragujevcu, ima ih još. Pa pazi, vidjet ćeš sigurno sada kad se ovi SDL-ovi budu radili ovdje, vjerojatno kod nas ili gdje budu ovi ljudi odlučili. Tako da to je to jedna dobra motivacija za svakog plesača, jer znaš sam da smo mi ranije ono čekali po godinu dana da. Nešto. Da. Neki battle, neki event, neke žurke su se možda nešto kao i sporadično radili. Radile, ali ovi sad ti faktički imaš bukvalno malo nešto i faktički Absolutno. Imaš to svoje znanje gde da prezentuješ. Apsolutno, i tu je mislim da je jedna mala prednost je bila što recimo evo mene jedna od stvari koja mene fascinirala recimo finansijski sve je skočilo, međutim cene recimo treninga nisu nešto mnogo skočilo. Nisu mnogo. Ali stvarno je minimalno i sada je mnogo finansijski
lakše zapravo trenirati da. Sve nego kad smo mi bili. Čak i nažalost mislim da cene gigova nisu nešto mnogo odskočile. To je nastavak, mind blowing, razumeš? To je, ja se sjećam da su... Sve skače, cene padaju. Jeste, i to znači da ljudi to rade zato što žele to da rade. Mm. I to je meni stvar koju ja uvek mogu podržiti. Da se razumemo, ne mislim ja da ne treba ljudi da zarade. Ja zapravo želim da zarade, ali je to ono kao stvar koja ide vremenom, koja evoluira. I stvarno bih voleo ono kao da podržim sve i super mi je zato što je pristupačno mnogo. I onda kao šteta bi bilo ne iskoristiti tu šansu gde jedan koktel košta 500 dinara i jedan ulaz na betlu košta 500 dinara. Mm. Moja paklica cigara košta 340, ja za dve paklice mogu da ono, izađem na jedan makar betel ili da se učepim za bilo što stvarno. Da, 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 da. Nije mnogo u odnosu na to kako je celo stanje. Tako da ako je ples već napravljen tako da je pristupačan finansijski, nekada ljudi iskoriste, ono kao ja stvarno evo ja ću da ponudim bilo kome pomoć ako treba nešto što se tiče logistike ili filozofije organizacije, slobodno me cimajte svi na Facebooku, Instagramu, gdje god. Čuli ste. Stvarno hoću bezrezervno, ono, bez ikakvih zadrški, niti bilo što da napraviti, bilo što daću savete koliko ja mogu da nešto može da se pomogne. Pazi, definitivno, je... definitivno čovjek koji voli ples i definitivno čovjek koji se bori za ples u zaštiti kulturu, mislim, eto, bar ono logistički, ali sad ćemo posle kamere da nastavimo tu priču. Kaži mi, kako da vratimo, brate, ovog Nemanju Šokija na scenu, brate? On je nekako nesto, Šoki, ja... molim te, vrati se. Ja on ne znam... je imao flow, brate, ono, znači... Nismo, to je odlično pitanje, znači, prestali smo kontakt, ja iskreno više ne znam. Ja ga negdje imam na nekim mrežicama, na mrežama i ja mislim, da ne grešim dušu, mislim da je u Hrvatskoj trenutno i ne sam 100% siguran. A provjerit ćemo posle na... Nemanje je bio jedan od mojih plesnih mentora, ja sam njemu uvečno zahvala. Znači, on isto bi bio na betlove, ja sam njemu govorio da on jeste hop plesač, ali da on ima taj b-boy flavor. Apsolutno, i on je, mislim, ako je moj talent 5, on njegov je 100. I on kao, ne, ozbiljno, on je pretalentovan. Šoki, brate, vraća se. Ne, ali ozbiljno, on je pretalentovan i on je meni bio mentor i moj napredak u solo izlazima i u svemu, u stvari u koordinaciji tela celog je dobar deo je zahvaljujući njemu. I meni je mnogo krivo što je to prestalo jer smo mi se još vidjeli par puta i onda kako je, ali stvarno stignete život, evo meni ma dobro, to sa poslom šaltanje na smene i sve. I ti onda, ja više, ni, evo, iskreno ne znam kako smo izgubili kontakt. Znam da onda su često putovo išao koje kuda, a Rusija, a tamo, a vamo. Jeste, i onda kad ono... je bilo, i onda smo mi svi tako, život te stigne sa te strane i onda kao počneš, da, trudiš se. Mislim da nije. Nećemo dalje na to. Ne znam. Saznat ćemo kad se javi. Javi se. I stvarno bih i ja voleo. Iskreno, zato što je tu ono, jedan period je stvarno bilo i sa Nemanjom. Ono, kao, ne mogu ni da izdvojim. Jana Uzelac mi je bila jedan od velikih mentora. Evo je sada i Zorica. Znači ima mnogo ljudi iz Eleta i van Eleta. Da, to je u svakom pogledu. Ono. Da, i drago mi što je i dalje tu. Mislim, apsolutno. Ono, kao ja stvarno mogu, meni su manje više svi ljudi sa kojima, pa i, ti, ono, i tebe smatram mentorom i svakog smatram mentorom za neku... Nema na čemu, mislim, hvala tebi. Za svaku stvar sam ja mogu nešto da naučim od ljudi. Ja to tretiram kao inspiraciju da svako ima nešto što može da pripomogne. Ja se zato stvarno trudim i kada dajem neke procene, da ih dajem što realnije mogu. Zato ide taj široki spektar i 50-50 sve. Jer uvek ima nekih momenata gdje možda kažeš, ja naučio sam od ovoga, od svakog ma, može čoveč, da se nauči. Ma čoveč, od bre malog deteta, mislim, prosto kad vidiš kako je srećan, možeš da naučiš kako biti srećan. Ona deca na bez ičega, break ono, battle... Ispod plavog neba, ono... Deca na break battle imaju stavku ja u životu verovatno neću dostići i ja sam fasciniran apsolutno gdje dete koje je duplo manje od čovjeka, znači kao neko kad 3,5 metra i da se betla s njim, bez momenta straha, ja sam fasciniran. Znači, to je to. Nema ono, kao kad vidim to, ja sam inspirisan. naravno. Mene njihovo stavi inspiriš i onda sam u fazonu, šta ima ja stresiram. Bukvalno David protiv Golijata varijanta. Da. I nema uopšte stresa, a onda ja kao treba nešto se stresim, zbog i onda... Nice. Od svih možemo da naučimo nešto. Ajde ovako da sumiramo ovaj intervju, ono što se kaže ovaj ono positive note, mi to mada ceo intervju je bio ono positive note. Pošto imam ono ovaj poslednje to neko pitanje, ono da imaš ono čarobni štapić i da se tiče plesne ove scene zajednice, koja bi to jedna želja bila, pa eto ono kao ovaj neki self out, da, neki self out, mislim da to nadamo se da ovaj kako se zove nadamo se da je ta moja nazovi štapić ono varijanta ima malog udela u univerzumu, pa eto šta bi to moglo da bude Malo sam razmišljao o tome i ja iskreno mislim da bi izgubilo point ako bismo imali čarobni štapić.
Aha, bravo. Iskreno, zato što je fora da... U čovjekovoj odgovornosti i u nama. Apsolutno, jer ovo ne bi bilo kako jeste da mi nismo uložili trud u to. Da neko reši taj problem, jednostavno ne bismo znali kako stignu to, ne bismo cenili to. Znači, nema magije nego zavrcanje rukava. Apsolutno, u tome je magija. Ono kao, znaš, to je apsolutno to, jer tu nema nikakve druge... I got magic stick, ali ono kao, muscle up! To, i mental muscle up je definitivno, i samo ljudi da nastave da rade. Wow. Stvarno ne treba, ne želim ništa drugo, ono kao, ja sam stvarno pozitivno inspirisan celom situacijom, moram da priznam kako sam krenuo, sam bio veoma skeptičan, ja sam skeptičan u životu, jer jednostavno lakše malo kroz život, kada imaš distancu i razmišljaš tome. Kako vidim stvari da su napredovali, ja stvarno ne mogu da budem toliko skeptičan. Da, uvek ću biti tu da imam realnu sliku, ali stvarno se cimaju ljudi. I ako jedino što može je da ljudi podržite na bilo koji način. Apsolutno. Time što ste lepo vaspitani, školovali ste se kako treba, poštovali ste, cenili roditelje, sve to se isto spada pod ples. Ti prezentuješ kao osoba nešto. I samim time ti moraš da imaš neki nivo... Pa svi smo mi vizit karta, znači absolutno. Kad izađemo iz kuće, mi smo vizit karta naših roditelja i vaspitanja koje su nam oni dali ili nisu. A također smo mi vizit karta plesne zajednice, znači kada odeš negde mimo plesne zajednice i plesnog sveta, ti prezentuješ hip-hop kulturu, absolutno. Ples i prosto... Ja sam govorio, znači, ja sam se u momentu malo više pojavljivo u medijima back in the days vezano za break, ali sam ja također mnogima otvorio vrata pa su dobijali poslove. Jel, da, vidjeli smo, aha, na TV bio momak, ono, aha, i tako prosto, znaš, to ti su ti one karike u lancu. Tako da ovaj muscle up se jako sviđa i to je možda najbolja želja koju je iko ikad na intervjuima dao. Jer pazi, hvala. Sve na nama. Jeste. Kad realno pogledamo, nema magije i ono nekih ono shortcutova, mislim, to su sve ono kao na long term. Tako je. Znaš, tako da jedino što bih želio je malo sreće. Eto, toliko mogu. Sreće je možda jedini faktor na koji ne možemo utjecati. Može. Okay. Imamo malo više sreće i to je to. Jeste. I to na tome bi ostavio. Sve ostalo može trudno da se uspije. Ja stvarno verujem u te ljude. Nice. I ono kao, verujem u vas. Iskreno, jedva čekam da ugasim kameru da mi nastavimo dalje u priču. U svakom slučaju, hvala tebi na ovom ispravljenom intervju i na ovim svim da kažemo, konstruktivnim savjetima koje si dao, kako meni, tako i našem širom auditorijumu. Ja se nadam da ste uživali vi koliko i ja. Eto, shvatili smo da zajedno smo uvek jači, možemo uvek mnogo više i naravno poruka za celu plesnu zajednicu je uvek one love you. Pozdrav ljudi.